Znači, se odnosi na sporazum između filijale Nacionalnog suda za zapošljavanje i lokalne samouprave grada o sufinansiranju subvencija za samozapošljavanje. I dakle, tu je ukupna cifra oko 5,5 miliona dinara, gde grad odvaja 3 miliona, 2,5 miliona dajemo mi. I tu bi trebalo negde oko 26-27 lica da se samo zaposle, da pokrenu svoj biznis i nadamo se da budu uspešni i da sutra oni budu poslodavci koji će zapošljavati malo lica.